da li sam zadovoljna današnjim suđenjem. Ja nisam zadovoljna zašto uopšte postoji povod za ovako suđenje, nisam zadovoljna zašto se desilo zlo 3. maja 2023. godine, ali ako me pitate da li sam zadovoljna onim što smo saznali danas, da li je to koristan dokazni materijal za ovaj krivični postupak i da li je to korisno za rasvetljavanje celokupnog tog događaja i njegove pozadine od takve događaja od 3. maja 2023. godine, da, jesam zadovoljna. Da li ste saznali razloge zašto je počinio zločin? Mi smo saznali dosta novih detalja, ali šta smo tačno saznali, to ne mogu da vam kažem zbog toga što je javnost isključena i a između ostalog nije ni završeno ispitivanje maloletnika, tako da ne želim ni ja, nemojte ta pitanja postavljati ni bilo kom drugom, jer niko ne bi trebao da vam govori o detaljima tog saslušanja. Ja vam samo kažem svoj utisak, da sam zadovoljna, jer smo dosta toga bitno saznali. Hvala.